kao što smo obećali na početku ovog izdanja Pink World Newsa i ovog utorka imamo sjajne goste i verujem da vam je lice vrlo dobro poznato, što sa Pink Musica i RC pesma Briga me vrti nekoliko stotina puta dnevno i oće će se složiti sa mnom, što naravno iz našeg programa, jer upravo kada smo najavljivali ovu pesmu, doneli smo ti na neki način sreću i oće, jel tako, dobar dan i dobrodošao kod nas u emisiju, zato si došao da bi najavio novu pesmu i novi spot i da bismo ti doneli sreću ponovo, jel tako? Hvala ti puno, iskreno nosiš mi sreću zato što sam provisao i briga me baš ovde, sećam se baš u isto studiju i eto, nekako nadam se da i ova nova pesma Lažite da će isto tako da prođe. Srećan sam što, eto, Pink Music je jedna od televiziji koju nekako je prepoznala ono hitovsku tu pesmu i srećan sam što ljudi svaki dan dobijam sve više i više komentare pozitivne o pesmi, svi ljudi koji gledaju na Pink Music i tako mislim da je to, zato sam opet ovde za ovaj novi moj singl, to je Lažute, za koga sam uradio videozapis da se nađe ovde. Gledat ćemo posle, nego bih se samo vratila nešto na Briga me. Jesi ima uopšte utisak da će biti takav hit i da je pesma, bukvalno kad je čuješ u toku dana, imaš potrebu da je pojačaš i da odslušaš do kraja? Verovao sam u pesmi, ali nisam mislio da toliko odjedan put će da bude ekspanzija, zato što postala u Makedoniju. Verovao sam zato što kad sam je pustio pre nego dođem u Srbiju, Makedonija je za mesec dana odmah postala hit u svim diskotekama gde radim i pevao sam je po 6-7 puta u toku večeri, tako da zato sam verovao da će da prođe i ovde, ama nisam verovao da tako brzo. Dobro, sličan smo mentalitet, tako da verujem da nema mnogo razlike. Da li je i pesma Lažute slična? Slično u tom fazonu, baš u tom fazonu isto ima i trubice, ima i bazukice, neke vidjet će. To je baš taj pravac koji sam počeo sa ona prva što se pamti, Briga me, sve te pesme i mislim da eto, ovo je moj treći album, treba da zaokružim nekako sa takav stil muzike. Dobro, je li to ono što najbolje generalno prolazi kod nas? Pa to je to, bar je tako ovih nekoliko godina, možda ranije je bilo malo, dobro su prolazili više i balade, više i pop rock muzika. Tada sam i snimao moj prvi album i drugi su bili više u tom fazonu, ama evo treći album moramo da budemo u toku. U korak, jel tako, sa svim, tako. Pa to je trend momentalno, bar kod nas što se radi, pričamo za Balkanu, a mislim da je i dobar trend, zato što ne treba da bežimo, to je ipak nešto naše balkansko. Dobro, ali možemo te vidimo negde u Beogradu, u Srbiji, jel nastupaš? Pa sada ću da krenem, intenzivnije, i nastupao sam skoro u svim isplavovima i lokalima iz Beograd. Evo, sutra već u kasina je Đenalo Čarević, pa bit ću njegov gost tamo. Pevaću i nekoliko pesme, možda kako budemo raspoloženi, ali eto, sutra je taj nastan i od tamo sljedeće nedelje dogovarat ću svoje nastupe ovde iz Beograd i iz čitave Srbije. Dobro, se slažeš da u nastavku, dakle, ovo druženje i tvoje gostovanje za sada završimo tvojim novim spotom i on tako i novom pesmom Lažute, jel može? Ako mi nosiš opet sreću, može. Može, dodat ćemo sreću, obećam, dolaziš ponovo kod nas kada bude bilo nešto interesantno da se najavi, a vi u nastavku slušate novu pesmu i naravno gledate novi spot Lažute.